Poštovani gledalci, dobro jutro. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. U Beogradu su održani 12. po redu protesti na kojima je navodno došlo do napada na radnike javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća, a sa skupa je jedan od govornika, Žarko Trebješanin, poručio: Srbiji nije potreban vladar, već sistem u službi građana. Umesto pojedinca, nama su potrebne institucije i vladavina prava. Živimo u društvu gde su uništene ljudske vrednosti, gde vlada primitivizam, egoizam, pohlepa, i to se mora promeniti. O ovim, ali i drugim temama razgovarat ću sa novinarom i urednikom Srđanom Škorom. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našu. Nisam urednik, samo sam novinar. Bili ste urednik svakako. Nekada davno, da. Jasno, jasno. Svakako bi se svi negde složili sa ovim što je poručio na 12. po redu skupu, odnosno protestu 1 od 5 miliona, Žarko Trebješan. I nama je potreban sistem, i to novi sistem. Da li se i vi slažete? Tako je, ja se sve vreme zalažem za to i mislim da i ovaj sporazum sa narodom otvara takvu mogućnost. To je otprilike neka, ajde da kažemo, vakcina protiv AV1 virusa koji je zahvatio ovo društvo i razorio sve institucije, i taj sporazum sa narodom će, ukoliko bude primenjen do kraja, ozbiljno promeniti jedan politički reljef u Srbiji, i to je ono što nam nedostaje, to je ono što nam je potrebno i to je ono što je neophodno da bi ova država, ova zemlja, kako god hoćete, krenula napred i stabilizovala se konačno, a ne tonula sve dublje u ovo što gledamo svaki dan. Sporazum sa narodom, međutim, mnogi kritikuju, kažu da je to tek mlak pokušaj povratka poverenja u opoziciju. Pa dobro, očigledno ljudi ne razumeju, znate, taj virus AV1 je pojao mnoge stvari, pa je uticao i na ljude koji to kritikuju, ne žele da vide. Drugo, znate, ima mnogo ljudi koji, ako ne vide sebe u toj celoj priči, onda njima ništa ne valja unapred. Mnogo toga je postignuto, mnogo toga je urađeno u ova 3 meseca, i ko to ne vidi, taj onda ima problem sa spoznajom i ličnom i druge vrste spoznaja. A kada kažete da je mnogo toga urađeno u 3 meseca, u ovo poslednje 3 meseca, na šta konkretno mislite, osim sporazuma sa narodom, mislite? Mislim da su se protesti, znači prvo protesti su počeli kao jedno oslobađanje naroda od straha, ljudi su se oslobodili, vi sad imate u preko 90 mesta ili gradova, kako god hoćete, proteste, što je pre 3 meseca bilo potpuno nezamislivo, čak i u Beogradu, a kamoli u nekim manjim mestima gde su ljudi u panici, gde neke lokalne kabadahije maltretiraju tamošnje stanovništvo. E sad zamislite koja je to pobeda da vama u nekim mestima neko izađe i govori protiv Vučića, da izađe 200, 300, 1000, 500, 3000 ljudi koji svakoj nedelje ili sa određenog dana kad imaju protest nešto traži, nešto zahteva i šeta. Evo, pomenuli ste i sami, protest se proširio i na ostale gradove i često sami posećujete gradove van, u unutrašnjosti Srbije. Gde ste sve bili i govorite takođe? Šta kažete okupljenima? Pa, uglavnom dajem im podršku i pokušavam da ukažem šta su problemi ovog društva i zašto mi moramo da se borimo protiv ove pošasti. Ja sam i u nekom govoru nazvao to kugom, jednom savremenom naprednjake i njihovu politiku, i da je ta kuga razorila kompletno ovo društvo i razara ga. Što budemo ranije to uspeli da sprečimo, bit će nam lakše da se brže oporavimo. I u tom smislu ja razumem i strah ljudi u manjim mestima koji je opravdan, ali nekako, eto, stvarnost je pokazala da su se ljudi zaista oslobodili straha i da više i oni shvataju da nema razloga da sede u kućama, nema razloga da ćute, nema razloga da budu potišteni, apatični, jednostavno ima razloga da se bore za sebe i svoje porodice, da se bore pre svega za slobodu, za pravo da čuju istinu i za pravo da izreknu, a da zbog toga ne budu kažnjeni ni na koji način. U kojim ste gradovima bili? Bio sam ovako, znači u Valjevu, bio sam u Čačku, bio sam u Užicu, bio sam u Nišu, bio sam u Kuršumliji. Kuršumlija je posebno zanimljiva zato što se ona podigla praktično odmah posle Beograda, iako je to malo mesto. Ti ljudi su se pobunili jer su u njihovom mestu otvorili takozvanu nevidljivu fabriku, naprednjaci sa nevidljivim radnicima, niti ima fabrike, niti ima radnika, tako da su se ti ljudi digli. Bio sam u Obrenovcu, bio sam u Bačkoj Topoli, bio sam u
bio sam u Vršcu, bio sam u Zrenjaninu, u mnogim gradovima sam gostovao i govorio i jednostavno poruka sa svih tih skupova je da je Vučiću isteklo vreme i da ova i ovakva vlast mora i da odgovara i da ode što pre. Svakako da se vratimo na sporazum sa narodom. Mnogi zameraju i upravo to što, koliko je ljudi potpisalo ili nije potpisalo sporazum sa narodom. Međutim, kako vi to vidite? Da li je bitno koliko je ljudi potpisalo ili je bitno koliko ljudi treba da pročita sporazum sa narodom? Pa ja samo znam da na onog prvog dana i one večeri kad se delio da niko nije bacio taj sporazum, inače da je bačen negde na ulici, sigurno da bi ovi iz vladajućih struktura to slikali, znači da su svi ljudi uzeli i da je većina, da ne kažemo 90% ljudi to potpisalo, da je narod je pokazao da je zreliji i od svoje elite i od svega, od svih koji su na trenutnoj političkoj sceni i narod jednostavno shvata da sa tim nekim sporazumom, sa tim nekim početkom promene ovoga što je profesor i doktor Tribješanin lepo rekao, znači izgradnje institucije, vi jednostavno morate napraviti neku sinergiju, a ta sinergija prvo mora da postoji u opoziciji. Opozicija nisu samo opozicijone stranke, one su deo opozicijnog bloka. Opoziciju čini i narod koji hoće slobodu. Hajde da se vratimo samo na 12. proteste, odnosno na sada proteste koje su se dogodili u subotu. Da li je bilo napada na radnike javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća ili nije? Imamo sad oprečno mišljenje. U nekim tabloidima vidimo da su navodno protestanti pozivali na linč radnika, a s druge strane opozicioni lideri tvrde da je napad izmišljen. Očigledno da napada nije bilo, jer da jeste, mi bi gledali te snimke, na tim snimcima koji postoje, ne vidi se nikakav napad. Činjenica je da je taj tunel laži Vučića i ljudi na vlasti u gradu očigledno zaboleo. Iako je bilo dosta polemika u javnosti da li treba ići kroz tunel ili ne bi trebalo ići kroz tunel, pokazalo se to kao pun pogodak i upućivanje radnika Gradske čistoće da hitno skidaju te sve njegove laži najbolje govori koliko im je to smetalo, tako da u tom smislu ničega nije bilo i ja ne vidim zašto je i sam predsjednik se toliko uznemirio oko tog prelepljivanja i lepljenja kad je on sam prelepljivo ulicu Zorana Đinđića tablama Ratka Mladića i tada je to smatrao sasvim normalnim. Ovako, zašto bi sad mu smetalo da njegove laži ovaj narod podsjeća i da lepi u tunelu koji je nazvan Vučićev tunel laži? Ali jutros smo mogli da vidimo izjave radnika Gradske čistoće koji su rekli kako su se plašili za svoj život i tako dalje, da im život bio ugrožen. Kako to? Pa dobro, mi gledamo razne izjave. Znate, gledali smo izjave onih uplašenih i uplakanih roditelja čija su deca teško bolesna i šta će ti roditelji da kažu, osim da moraju da kažu kako su oni insistirali da Vučić skine masku i da dođe da poseti njihovo dete. Mislim, to je užasno šta oni rade i na koji način nateruju ljude koji su u bezizlaznoj situaciji. Sigurno da i ti ljudi u Gradskoj čistoći jedva preživljavaju od toga što tamo rade i onda još ako im neko ponudi neku bolju varijantu, oni će svašta da izjave, ali u svakom slučaju svi znamo da se to nije desilo, kao što mnogi stvari se nisu desile, a one koje se dešavaju, o tome se ćuti, kao što je obračun u AMSS-u, gde su se ljudi iz vladajuće, bliski vladajućim krugovima pobijali, znači počeli su pucaju jedni na druge, ćuti se o jutki. Ali hajde, pomenuli ste Automoto Savez Srbije, mislite da su oni imali članske karte Srpske napredne stranke ili su prosto bili bliski? Oni su sigurno bliski, ne bi mogli da obavljaju te funkcije koje su obavljali do tada. Ali sam način obračuna govori o jednom nezapamćenom nasilju tih ljudi koje imate, to i u Grockoj vezano za novinara Jovanovića, da predsednik opštine naručuje praktično ubistvo čoveka koji mu smeta, koji iznosi, koga su pokušali živog da zapale, pa su pucali da ne izađe iz te zapaljene kuće. Vi imate slučaj sa Babićem i sa ovim gaženjem, zašto niko ne izađe? Jednostavno kaže, to je
ako oni već nisu dovoljno viteški, ako nisu dovoljno muškarci, mogu valjda da kaže neko si vozio, nisi vozio, pa što pre odeš na izdržavanje kazne, pre ćeš se vratiti ako si ti to radio. Ako nisi, onda se skloniš, pa kažeš ova ili ona je, ali jednostavno izađete i kažete šta je bilo, zašto je to problem, desilo se pa se desilo. Ali ta bahatost, znači, im to urade i onda pokušavaju to da prikriju. I onda se ništa ne dešava, znači ta Jutka i dalje, tamo predsednik opštine, kao što je predsednik i ove opštine u Grocku, kao što je on bio pre toga direktor u Železnicama Srbije. To su neverovatne stvari, znači vi imate, nije to sad samo bahato, vi imate bukvalno razbojnike i nasilnike koji se obračunavaju i onda nije ni čudo zašto je došlo do ovoga u AMSSU, gde to će do pucnjave takve, da vidite da to je zločin, to nema na Divljem zapadu više. I niko to ne analizira, nego se sad demantuje da li ovaj kum ministra policije ili je samo školski drugov, ja ne znam kakvi su to školski drugovi koji imaju toliko pištolje, onda idu i pucaju, ubijaju i sebe i drugi. To je zaista zabrinjavajuće, a pogotovo je zabrinjavajuće kad vi imate na čelu policije tog čoveka, kao što je zabrinjavajuće da imate ministra zdravlja koga zovu doktor smrt, pa onda on u pratnji sa predsjednikom Vučićem ide kod dece oboleli od najtežih bolesti. Svi znaju da on ne sme da uđe tamo bez maske, da ne sme da uđe u bolnicu, a kamoli u posjeti, oni to rade. I to je stvarno zastrašujuće onako. Kad počne, znate, horor, neki film koji počne time, doktor smrt sprovodi predsjednika koji svojim virusima ide dalje unoseći, dovodi decu već obolelu u smrtnu opasnost. To je stvarno zastrašujuće, zaista. Međutim, ne znam da li ste čuli izjavu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića koji je rekao da je strašnije to što u sezoni gripa, što se građani okupljaju na ulicama, da je to zapravo širenje epidemije, a ne to što je... On očigledno čak i od doktora smrt nije naučio da mu je mogo da mu objasni, valjda toliko zna kako se širi gripa, ali dobro. To je njegovo, očigledno mu protesti smetaju, očigledno je da on ima problem s tim, da je on prvi put posle 7 godina u defanzivi, nema odgovor na to, narod izlazi, na njegovim skupovima nerado ljudi dolaze, njih moraju da ograđuju, sledeći put će da ih vezuju, znači škole se otvaraju nedeljom, to su neobične škole u koje deca idu nedeljom samo zbog predsjednika Vučića, znači nema regularne škole, znači ništa nije regularno u tim njegovim nastupima i to se osjeća i vidi i sad oni jednostavno ne znaju šta da rade. Eto, i to je, u tom smislu će izmišljati i svakodnevno izmišljaju, ali oni toliko gluposti tokom nedelje naprave sami sa sobom da to jednostavno više ne može ništa da ugrozi ni protest, ni naprotiv, to dovodi samo što veći broj ljudi izvodi na ulice jer oni jednostavno iritiraju, udaraju ljudima na osnovno pravo da misle svojom glavom na inteligenciju, na bilo što i svakome jasno da tu nešto se ne slaže. Opet, s druge strane, upravo ste imao zaista toliko izjava da prosto ne znam da li ćemo stići sve da iskomentarišemo što se događalo i prošle nedelje i sada za vikend, ali opet, sa druge strane, želim da prokomentarišete tendencije u tabloidima, u novinarstvu, ali i na televiziji. Sve više, svedoci smo, eto, da su naslovi crni, da su fotografije crne, da se jedva čeka neki tragičan događaj i da se na televiziji izveštava sa sahrane, ali to neki novi trend. Da, pa to je dokaz kako ova vlast funkcioniše i oni su, znači, oni su tabloidni u svojoj suštini i onda oni to se samo preliva, pošto su oni i vlasnici medija i glavni urednici svih medija, onda oni rade šta hoće i onda to što je njima odgovara, oni to stavljaju na naslovne strane ili se trude da tako izlazi. Međutim, Srbija ima i ovo svoje drugo lice i to lice se vidi upravo na tim protestima i na demonstracijama i vide se neki drugi ljudi koji tamo govore, koje ne možete videti ni na RTS-u, ni nigde da bilo šta o bilo čemu kažu. I to je, znate, od one pevačice u Borči gde je praktično čitav uviđaj predsednik države prepričavao šta će ko je tu šta radio, kako će biti na kraju, ništa od toga. Tako do svega ovoga. Imamo situaciju da imamo predsednika koja je jedne nedelje babica, pa ide, pa dete koje se rodi prvo ugleda njega, ne svog oca. Sad zamislite dokle je to došlo. Pa onda je druge nedelje gerontodomaćica da ide u goste najstarijima i sad smo došli do toga da bude i nadri lekar, da ide svojom pojom i diže te obolelu, tu nažalost teško obolelu decu, gde ja mislim da
kad neko bude pisao jednog dana o tim vremenima, da posle pojave Bate Gašića na fresci u crkvi, da će ovo biti dno dna u kojem je Srbija bila, da to je Vučićeva ta poseta bolnici i načina na koji su oni dva dana objašnjavali zašto je on skidao masku i šta je on radio uopšte u bolnici. A sve procedure su prekršene i onaj nesrećni, oni lekari koji sad pričaju da je ovo ili ono, znači svi su ljudi naterani da daju druge izjave, kao i ovim slučajevima tipa nesreće i ubistvo ove žene na naplatnoj rampi ili vezano za pokušaj ubistva novinara Jovanovića. Da. Kada zapravo govorimo o protestima, moram da vas pitam vaš stav da li je sada, posle sporazuma sa narodom, i da prokomentarišemo naravno osnivanje asocijacije slobodnih odbornika, da li su to već načinjena dva koraka opozicije i koji bi trebao da bude sledeći korak? S obzirom na to da mislite li da možda treba da se pojavi neko ko će od političara govoriti na protestima? Oni već govore u ovim manjim mestima, do Beograda će se doći polako, jednostavno kao što se i do ovoga došlo polako, znači poverenje je uvek uzajemno, znači vi kad potpišete nešto, onda jednostavno poverenje se stvara, poverenje se gradi, građani očigledno imaju više poverenja nego, ajde da kažem, neki istaknuti pojedinci u odnosu i na opoziciju i pre svega na političare, ali sve će to doći na svoje. Znači, oni su uradili ono što su ljudi, što je narod tražio od njih, znači napustili su te skupštine po svim gradovima gde imaju poslanike i oni su napravili tu slobodnu asocijaciju. Sad ćemo vidjeti kako će se te dalje stvari odvijati. U svakom slučaju, protesti su narastaju i oni će u jednom trenutku, ja mislim, na kraju ćemo doći u situaciju da će svi gradovi protestovati protiv ove vlasti Vučića i nadam se da će to biti signal da ovo više neće moći da rade, odnosno da će morati nešto se reši, da se nešto preseče. Mislim da to ide ka tome i da u toj nekoj ponudi tog sporazuma postoji, kao što znate, i ta nestranačka vlada koja je sastavljena od stručnjaka, koja bi u tih godinu dana prvih uspela da vrati neki tog pogrešno zovu resetovanje, ja bih rekao da na nultu tačku, da se svede ovo društvo, da može da ide dalje. Znači, jednostavno se podvuče crta da se vidi ko bi trebalo da odgovara, ko je za zatvor, ko je za ludnicu, ko je za ovo, ko je za ono, da se jednostavno izniveliše sve to i da se stvore preduslovi za neke prave, normalne, fair i regularne izbore, jer ovo sve što imamo, ovo je kriminal poput ovoga što se dešava u situacijama kada vi imate čoveka koji se ubijaju u centru grada dok traje paralelno sahrana Šabana Šaulića, a tu vam sede isto ta garnitura tih ljudi, onda vi vidite, pitate se šta je ovo, kako je moguće, kako smo mi došli kao društvo do toga. Takođe, ja mislim da smo mi dužni i kad se promeni ovaj režim, dužni smo sebi pre svega da objasnimo kako nam se dogodio Vučić. Znači, bez tog objašnjenja, bez te analize, duboki stava da se više takvi ljudi ne ponavljaju na vlasti, mislim da nećemo moći da idemo dalje. Ja se nadam da će se to dogoditi. Da, i sigurna sam da svi koji izlaze subotom u 6 u Beogradu da isto misle. Šta je potpredsjednica Demokratske stranke Dragana Rakić rekla na skupu? Molim vas, ne nasedajte na laž da su svi političari isti. Ima nas koji verujemo drugačije, koji nećemo odustati jer sloboda nema cenu. Ni politike nisu ista, dela su ono što se pamti, a ne dela ono što se kažnjava. Kako mi da dođemo do tog političara ili te ličnosti koje će okupiti opoziciju? Ili mislite da je uopšte nama potreban? Ja mislim da mi moramo upravo i ovo što je doktor Tribješan lijepo rekao, znači mi ne bi trebalo da tražimo sada ponovo nekog vođu i u jednoj ličnosti. Mi moramo da izgradimo sistem i taj sistem bi trebalo da, znači parlament je tu da kontroliše vladu. Parlament je, znači, taj koji treba da bude zaista reprezentativno, a ne neko
partijsko uporište gde će ljudi završavati poslove za sebe, otimati pare, uticati, ne prihvatati ništa što je normalno, znači ili blokirati bilo šta. Znači ako je pitanje tema Kosova, znači normalno je da se to raspravlja u parlamentu, a ne da to raspravlja par ljudi, to nije njihova privatna svojina. Ovde je napravljena država kao jedan feudalni posed u kome su određeni ljudi pozvani da rade šta hoće, a narod ima tretman roblja. I u tom smislu se narodu saopštava i prezentuje ono što oni misle da bi trebalo, nešto je stvarna istina. I to je ono što mora se promeniti, zato je potrebna ta sloboda medija, pa sad ko će da kupuje, da li će nekog čita Danas ili Blic, ali daj da napravimo neku konkurenciju i daj da na tržište izbacujemo istinite i prave informacije, ne lažne. Lažne informacije nas vode u gomilu drugih laži, u gomilu drugih problema u kojima se i dan danas nalazimo. Tako da je običan neki birač ili čovjek zbunjen u naletu i u gomili tih stvari, ne zna kome da veruje, tu se stvara neko nepoverenje. Ali evo recimo ta asocijacija, sad kad je već pominjete, za mene je to zanimljiv podatak od tih 700 skoro poslanika, nevjerovatno je da je 350 su poslanici DS-a. Znači, vi sada kada saberete šta je sve Demokratska stranka proživjela, preživjela, uz kakve se optužbe, koliko je puta rastakana, vi sad vidite da u tim sredinama ipak postoje ljudi, tamo ljudi glasaju njime koji su upravo glasali za njih. Kada uzmete ovaj drugi deo, do tih 700, u drugoj polovini, većina su bivši članovi DS-a. Tako da, postoji ta neka, ajde kažem, infrastruktura, postoji taj neki koren ljudi, da su ljudi, šta god, koliko god bila prokazana stranka ljudi, koliko god oni sami bili krivi, a jesu mnogi krivi za ono što su radili i što su doživjeli, opet su ljudi na lokalu negde njih glasali i vide ih kao neku mogućnost da za neke promene. I to je, ajde kažemo, jedan fin i dobar znak za neko buduće ozdravljenje. Ne znam da li ste čuli, da se vratim i na lidere, da je Vuk Jeremić, predsedavajući Saveza za Srbiju, najavio da će ići u Vašington. Pa dobro, lideri i sve ovo što se dešava prvi put, da ih neko uopšte poziva negde i da o nečemu razgovaraju s nekime, to su protesti doneli. Znači, prvi put vi u zapadnoj štampi imate tekstove koji su kritički prema Vučiću i ovom režimu. To sada je bilo nezabeleženo i sada, naravno, da i pozivaju njih da se vidi kuda, kako, šta, na koji način. I to je naravno dobro jer vi morate da imate komunikaciju. Jedno je kad vi imate privatnu komunikaciju, a drugo je kad imate stvarnu komunikaciju, gde sada vi imate jednostavno jedno stanje u društvu koje vri. I to, kažem vam, pre 3 meseca je bilo nezamislivo vi da pročitate jedan tekst, jednu vest uopšte u Srbiji, a da nije vezana za Vučića i reforme koje on pod znacima navoda sprovodi. Sad odjednom se otvaraju pitanja, znači slobode medija, mi znate sami da je Srbija izgubila status slobodne zemlje. Znači, to je užasna stvar, užasan podatak. Verujem da ranije to bilo nezamislivo i da se desilo, mi to ne bi znali. Ovako smo i to saznali. Tako da na toj mi padamo svuda na svim tim listama i jednostavno to je signal, znak da su promene, ozbiljne promene i ozbiljni rezovi neophodni. Da, protesti će svakako dovesti do promjena, barem se opozicioni lideri nadaju, međutim oni koji ih dočekuju na skupovima jesu upravo negde umetnici i profesori koji su dali svoj glas i potpis, ali prošle nedelje se dosta polemisalo o tome da li je elita i koja elita u našoj zemlji podržale opoziciju i proteste. Želim da mi vi iskomentarišete taj elitu i koja je elita i da li se slažete da je tu možda nedostatak neke podrške. Pa kad kažem, kad sam rekao da mi moramo da damo odgovor kako nas je Vučić dogodio, te odgovor moraju da daju i deo te elite koja je apsolutno odgovorna, ništa manje nego opozicioni lideri za ono kako nas je dogodio Vučić. Neki zato što su previše ćutali, a neki zato što su videli da su im više krivi ovi u opoziciji nego ovi na vlasti, ili neki zato što jednostavno ne razumeju. Znate, u Srbiji vlada jedna opšta nepismenost, mislim ova funkcionalna,
ali s druge strane vi imate jako mnogo ljudi obrazovanih koji su potpuno politički nepismeni, koji ne shvataju kako stvari funkcionišu i da to ne može tek tako neke stvari da se rade i u tom smislu ide to toliko nerazumevanje. I ja i sam svojevremeno kad sam bio član predsjedništva Pokreta slobodnih građana sam upoznao, imao čast ili zadovoljstvo upoznam deo te elite i onda kada vi shvatite kakva su njihova razmišljanja i u kom tom pravcu ide, onda se dosta zabrinete za budućnost te zemlje, jer su mnogi od njih navikli da budu tretirani kao elita. Zato su promene ove potrebne da jednostavno dovedemo i te neke stvari u pitanje. Ne samo elite, nego da vidimo ko je šta radio, na koji način. Jedno je profesionalno bavljanje, pa ste svi profesionalno ostvarili. Ali da vidimo ovo malo opoziciono ili pre toga partijsko, pa menjanje tih stranaka, pa to je Voja Žanetić lepo rekao, mi deo te elite ide iz tih opozicijnih stranaka kao na žurke, pa gde je bolja žurka, znači danas smo u LDP-u, pre toga smo u DS-u, pa smo onda u PSG-u, pa iz PSG-a idemo negde gde je bolja žurka i onda to tako njima lepo se oni zabavljaju, oni pametuju i to je ono na večeri ili u restoranu, nije vama problem da budete pametniji od ovih na vlasti ili od nekih drugih, ali suštinski se ništa ne menja. I tako da je u tom smislu odgovornost te elite i potpuno njihovo nerazumevanje trenutka. Ima ga i danas u pogledu, znate, ima neke se bune da su im šetnje duge, nekima se bune da bi trebalo, ne znam ja šta, da se radi na tim protestima. Bio je problem i taj tunel. To su ljudi koji su izgubili iz vida ili nisu učestvovali u ranijim demonstracijama, kroz tunel se i ranije išlo, pa onda se oni sećaju kao kako je to bilo sve 96. 97. Znate, ono ko stariji ljudi, kakve veze, a ne puštaju ovaj, taj mlađi sve da oni jednostavno imaju svoj protest i svoje neke ideje, a šta ti misliš o tome, možeš da saopštavaš kad se to ceo proces završi, pusti sada da se to razvije u ovom smislu, a krenulo je jako dobro, međutim, znate, ima ljudi koji jednostavno samo sebe projektuju u tome i on, ako nije on u toj priči na način na koji on misli da bi trebalo da bude, odmah ništa ne valja, odmah su to protesti bez veze, odmah je ovo ovako, odmah atmosfera, da li je bilo manje, više ljudi, a ovo kućete bolje, ovo se toliko raširilo da se više niko, ali bukvalno niko to više ni silom ni milom ne može zaustaviti. To je jedina, znači protesti su uspeli u tom smislu. Umetnici su upravo ti koji su se među prvima obraćali okupljenima, pa su se onda i negde kroz društvene mreže i na televizijama obraćali i Branislav Trifunović i Nikola Koja, priključio se i Dragan Bjelogrlić, Svetlana Bojković i tako dalje, da ne nabraja. Međutim, Siniša Kovačević je izneo negde kritiku što sportista nema. Pa dobro, to je sad isto, postavlja se pitanje svako prema sebi se određuje. Vi znate da jedno dva meseca su trajali protesti, možda i duže, pa se niko nije oglašavao. I prvo moramo da kažemo, prvo je krenuo filozofski fakultet i profesori, pa je onda ta, ajde da kažemo, grudva je polako postajala lopta, pa su se onda svi oglašavali, svi su vukli, ali većina njih učestvuje, neki dolaze na te skupove, neki ne dolaze svojim potpisima i to je dobro što su ih dali ili što su dali bar potpis da se nešto menja. Vidjet ćemo kako će se to dalje razvijati. Zašto sportista nema, to je, nema ni mnogih drugih koji nisu, koji verovatno slično razmišljaju ili iz nekih svojih, ajde da kažemo, sebičnosti ili nekih egoističnih razloga, ovo je jednostavno ne ulaze na način na koji bi trebalo i na koji bi morali, ali priključit će se. Ili je politika upletena i u sport? Politika je upletena svuda. Mislim, znate, kada ovo govore kao protesti, nisu naravno, svaki protest je politički. Znači, vi čim imate zahteve, vi ste politični. Znači, narod je deo politike. Znate, bilo je to, kad već pominjate elitu, bilo je potresi oko toga, imate deo elite koji smatra da ovo nisu narodni protest, već građanski, pa da kao oni nisu narod, ne su građani. Takve neke potpuno bespredmetne priče, ne shvatajući da je ovo jedna narodna buna zaista u kojoj učestvuju i građani i svi drugi koji bi trebalo da daju svoj doprinos upravo u svrgavanju ovog jednog režima, a kasnije daleko značajniji cilj je izgradnja jednog novog sistema vrednosti, novog sistema svega.
Kada govorimo o sistemu i o institucijama, opozicija bojkotuje parlament. Jeste. Međutim, deo opozicije je i dalje u parlamentu. Da li je to prava opozicija ili nije po vama? Dobro, ako mislite da Čedomira Jovanovića, Čanka i Šešelja, oni su već dokazali da su oni deo vlasti. Oni će apsurda, oni će svoje političke karijere završiti kao sastavni deo vlasti u saradnji sa Šešeljem i sa naprednjacima koji su samo, ajde, presvučeni radikali i protiv kojih su se kao ranije u toj opozicionoj borili. Sad su oni deo, taj segment koji čini, oni su neki fikusi koji bi trebalo da posluže valjda vlastima ili oni sami sebi. Očigledno je njima lepo i dobro i oni tu uvide sebe, ali neće to još dugo trajati i to oni znaju. Verovatno će pokušati kada se ovo bude sve krenulo da se menja, pokušati da prebegnu na ovu ponovo opozicijnu stranu. Ja se nadam da ih niko neće tamo pustiti, kao što se nadam da neće ni ovi prebega iz vladajuće koalicije biti, iako ima već signala raznih, i da jednostavno će se povući granica i da će reći odavde se više ne može i takve nećemo, nema prijema, nema prelaza, a vi ćete svi svaku ponaosob, u zavisnosti šta je radio, odgovarati. I da ne zaboravimo da je juče bio održan i protestni skup Mama. Mame su pod nazivom Mame su zakon. Da. Ovde su i mame problem, ovde je sve problem. Ovde je problem, ovde su penzioneri problem, mame, deca. Jednostavno mi živimo u društvu gde ništa nije regulisano i rešeno. I jednostavno morat ćemo segment po segment da rešavamo kada se dođe u priliku, pa ćemo se pozabaviti, valjda će se neko ko je stručan i ko je nadležan pozabaviti i mamama na pravi način. Da. Moram vas da prokomentarišemo današnje novine, da krenemo od Blica. Predsjednik u kampanji zaobišao Brus, Vučić je odjavio nasilnika Jutku. Naime, predsjednik nije hteo da se vidi sa nasilnikom optuženim za seksualno uznemiravanje i time poslao poruku šta misli o takvom ponašanju. Međutim, da li je to dovoljno? To nije ni dovoljno, mislim da nije ni poslao poruku. Ja mislim da je ovaj čovjek je naravno i dalje predsjednik opštine, znači poruka se šalje onda kad se sve to desilo da nećeš više raditi to što radiš. Kao što znate, on se na suđenju poziva na Vučića, pa što nije tada reagovao. Tako da to je primjer jednog tabloidnog naslova i primjer kako se okreće nešto što nije tačno. I samo da ne zaboravimo, da prokomentarišete, molim vas, to što je suđenje bilo zatvoreno za medije, za javnost, a opet s druge strane, on je imao svoje navijače. Pa naravno, oni imaju uvek svoje navijače, navijači su još uvek na njihovoj strani, oni ih plaćaju, oni im omogućavaju da rade razne stvari. Kažem, to je tipičan primjer lokalnih kabadahija. Znate, to je bilo, recimo, moguće posle rata, ono, 44. 45. kad su slali muževe na robiju, ako im se sviđa neka žena, i onda otimali tako redom žene, nekažnjeno i radili to što su radili, ali to je period posle okupacije, pa i to posle nekoliko godina udbe, maltretiranja, stalo, pa se i to nekako iskristalisalo, pa niste mogli baš sve da radite. Ovde očigledno oni misle da mogu da rade sve. Pare su kod njih u rukama, to su male opštine, male sredine i ljudi se jednostavno pokoravaju po sistemu, ćuti, može i gore da bude. Ta Marija Lukić, žena, je pokazala šta je to hrabrost, pokazala pre svega tamošnjim muškarcima i ne samo u Brusu, nego i u Srbiji, šta znači usprotiviti se jednoj kabadahiji. Nju su pretili klasični mafijaši i ona opet nije odustala, izašla je, čak i govorila na skupu u Brusu, čak i ona je i potpisala sporazum sa narodom, tako da jednostavno vi imate da ljudi, da pojedinci ustaju, ali ustao je uz pojedince sada i narod i ja mislim da će toga sve više biti. I dalje Šaban Šaulić na naslovnoj strani, samo da se vratim kući i pecanju, sahranjen u aleji velikana, međutim i oko tog pitanja se negde polemisalo da li je trebalo da bude sahranjen ili ne. Pa problem je što su oni od te sahrane jednog popularnog pevača, za nekog velikog pevača, najvećeg, mogućeg, napravili partijsku sahranu.
i tu je i promovisali su partiju preko te sahrane i to je ono što je onako ogavno, što je ružno i oni inače to rade i to je klasična zloupotreba kao što je tamo bilo u bolnici, zloupotreba dece, kao što je zloupotreba dece u školi koje naterate da dođu nedeljom, znači imate sve vreme zloupotrebe javnosti i ljudi i oni to rade non stop. Vaš stav, da li je trebalo da bude sahranjen u Aleji Velikana ili ne? Pa ja mislim da nije da je trebalo da bude sahranjen u nekom svom, ja mislim da mi moramo uopšte da raščistimo šta su to velikani, ko su to velikani, na koji način mi tretiramo te ljude i da onda u tom smislu donosimo odluke. Zato je potreban taj sistem, zato su potrebne institucije i ne mogu da određuju pojedinci da li je neko velikan ili nije i da li je neko blizak ovoj partiji ili onoj, pa da bude prema tome tretiran i za života i posle smrti. Otac prekaženog mladića i dalje čekam istinu o Luki. Naime, slučaj Countryman i dalje je aktuelan. Zašto? Zato što navodno optuženi Milićev bi trebao da se nađe na slobodi 1. marta. Da, on je odležao ono svoje, a vi znate da otac sumnja da Milićev nije izvršilac, već da je se dobrovoljno prijavio da odleži za nekog drugog. Pa to kao i ovo sa Babićem, kao i ovo, to će se jednostavno, u jednom trenutku će neko otkriti, jednostavno morat će da se sazna prava istina i ko je vozio Countrymana i šta se tu dešavalo i zašto, ako nije ovaj ko je, ako jeste, da se kaže onda jeste, ali po načinu na koji je to sve prikrivano, ima mnogo elemenata da se sumnja da se zaista to desilo tako kako se desilo. Kao što znate i ta pevačica iz Bočni, ni dan danas to su vam od realitija, hapšenja, muž je, nije, tata je, baba je, ova je, ona je, na kraju se ne zna o čemu se radi, a to je nemoguće da se ne zna, vi imate dovoljno stručnih lica u policiji, a mislim da su oni od prvog dana znali i ko je umešan, pa onda imate ubačeno da je tu neki umešan političar, pa ko je taj sad političar, pa onda se to kao krije, pa onda se umeša Vučić koji to saopštava za nedelju dana, ćemo mi to saznati, kao sve ćemo za nedelju dana saznati, ali mi na kraju ništa ne saznamo. Ne saznamo za aerodrom Beogradski, ne saznamo za Beograd na vodi, ne saznamo za hiljadu strane, ne saznamo za one Al-Dahre, za prodaju zemlje po Vojvodini, za hiljadu i hiljadu stvari mi ne znamo bukvalno ništa. Kao ni za briselski sporazum, ni za pregovore, ni o čemu se pregovara, o kakvom razgraničenju, ko šta kome tu nudi, sačuje Bože se. Evo, predsednik Srbije je izjavio da nema linije, nego je to bio predlog, da ništa nije definisano i da je to, eto, više napumpano javnosti. Pa dobro, ali on je to predlagao sam. Ako se vratite unazad, on je zaboravio što on izgleda više, ne znam ni šta priča, on je jedna priča danas, juče je nešto sasvim drugo, znači on je pričao, on je lansirao tu tezu o razgraničenju. Ja se zato zalažem da ovaj narod i ova zemlja mora prvo da se razgraniči od Vučića i kad se napravi razgraničenje od Vučića i naprednjaka, ova zemlja će naći svoj put i evropski i svaki drugi. 4 beloruska miga stižu za godinu dana. Stići će 4 beloruska miga 29, stići će, kako Blic saznaje, u Beograd krajem ove ili početkom sledeće godine, do kada će biti isporučene iz svih 9 helikoptera Airbus H-145, a jedan od njih sa našim naoružanjem biće predstavljen u junu na sajmu u Buršeu. Sad čekamo. To mi to tako čekamo, to oružje, kao onaj brod iz Rusije što je, znate, za vreme bombardovanja krenuo da pomaže Srbiji prilikom bombardovanja, verovatno još na putu, još putu, evo, prošlo je od 2019. godine, nikako da stigne. To su, ja ne znam šta će, ko daje pare za to, šta će to, vi ne znate šta je sa onih 9 rasklopnih, onih rashodovanih migova, ko je davo pare, šta će to nama, u kom smislu, gde mi to hoćemo da idemo, šta se to dešava, to je, sačuje Bože. Pomenuli smo niz afera, pokrenutih istraga, nerazjašnjenih takođe istraga, međutim, evo, ministar Stefanović najavljuje, pokrenuta je istraga zbog napada na radnike Gradske čistoće. Pa eto, to je. Eto, tako da ćemo verovatno dobiti. Možete misliti kako je to istraga, eto, i onda će utvrditi da ništa nije bilo ili će izmisliti da je nešto bilo, pa će oni kao sad se oni uznemirili zbog radnika Gradske čistoće, a, kažem, nijedna istraga nije završena ozbiljnim stvarima. Ja bih voleo da on izađe i da kaže šta je
sa tim njegovim školskim drugom, što je natralo njegovog školskog druga da saspe 8 metaka u njegovog druga, drugog tamo direktora i da se ubije na njegovoj stolici. Ja bih to voleo da čujem rezultate te istrage i razloge zbog čega je došlo do toga. Crnogorci traže Milovu ostavku, treći protesti protiv vlasti, hiljade građana na ulicama Budve i Podgorice. Pa da, ljulja se, znate, ljulja se, zaljuljio se region, protesti ovde i u Beogradu i u Srbiji su zaljuljali. Vi znate da su ovi Ramu, praktično Edija Ramu, Albani, došli su mu na kuću, protestanti, tražili ga kod kuće, pa ga nisu našli. Znači, to je ozbiljno nezadovoljstvo, ali to je ozbiljan signal da su promene potrebne, ne samo na unutrašnjem planu, nego i spoljašnjem, i da više ne može ni Albanija da vodi takvu politiku, ne može više ni Crna Gora, a u Srbiji već da ne govori. Međutim, evo, Blic piše Venezuela na ivici rata, a gde smo tu, to mi. Često se negde i prave neke paralele, nije paralele, ali ko je sad uz koga i da li je tu sad slična? Samo je zapravo aktualna situacija. Venezuela je velika suviše zemlja da bi se poredila sama i drugi su neki interesi u pitanju, ali naravno ovi ovde na vlasti vole da se porede sa svakojakim stvarima, pa i sa ovim. Brankica Jovanović u intervjuju kaže nezavisnost se ne meri brojem tvitova protiv vlasti. Twitter je svakako zapravo internet negde i protesti su možda, osim i par medija, jedini način da se nešto kaže što se ne misli, što nije u skladu sa mišljenjem vladajuće koalicije. Ja sam već negde izjavio da kad bi se na 3 nedelje ugasili Facebook i Twitter da bi Vučić pao sa vlasti odmah. Mislim da je to isto jedno trošenje, jedno pražnjenje neverovatne energije koja je potrebna u drugom smeru. On jeste na izgled služi za obaveštavanje raznih stvari, ali isto služi i za jedno nepotrebno pražnjenje gde naravno tvitovati protiv vlasti ili tvitovati protiv opozicije ne znači faktički ništa, osim što samo unosi jednu konfuziju nepotrebnu. A suštinski se ništa ne menja. S druge strane, mi moramo menjamo svest, i Twitter i Facebook postoji i u Rumuniji, pa tamo izađe 300-400 hiljada ljudi pa smenjuju, ali oni imaju jedno potpuno drugo iskustvo i drugačiju razvijenu svest, tamo je vladar njihov ipak skinut i odgovarao, znamo kako. Tako da i ovde mora da dođe do toga i da jednostavno ljudi počnu da to služi u nekoj komunikaciji druge vrste, a ovde je to postalo, ajde da kažemo, tržište. I onda je ko je bolji twitteraš, ko je ima više onih lajkova, ko ima ovo, ja nisam na Twitteru, ali ja sam na Facebooku i vidim da je to potpuno jedan svet, ajde da kažemo, virtualni, koji je dobar da vi saznate, ali ako počnete da živite u tom svetu, onda je to podjednako opasno kao i u ovom svetu kojim pokušavaju ovi da nas porobe. Da, ali možete da saznate, ali možete da saznate i dosta lažnih informacija. Apsolutno, pa zato što kad nemate slobodne medije, kad nemate profesionalne novinare, onda vi imate takozvane, svi su sad novinari, uzme s njim i sad šta se događa, otkud vi znate da li je to bilo, nije bilo, šta je i tako da je, sad su svi pozvani da utiču. S jedne strane je dobro kad vi imate neki snimak koji nema niko, a s druge strane vi ne znate ko je taj snimak napravio, s kakvim ciljem, u kom smeru to možda ide i tako dalje i tako dalje. GSP kupuje turske ili Iveco autobuse, najavljena kupovina više od 200 vozila za gradski prevoz i naravno da ne zaboravimo smenu direktora prošle nedelje zbog krađe autobusa i požara u jednoj garaži. Pa vi se sećate da je Vučić neki Mercedes obećavao, mi smo trebali da pravimo već Mercedes u tom Ikarbusu, znak Mercedes, ovo je naš Mercedes, ja ne znam šta je s tim bilo, očigledno niko to više ni ne spominje. Uglavnom vidim da su autobusi sve gori i gori, da je prevoz sve lošije u gradu i da je to, sačuvaj Bože, a videli smo sad skoro i da osim putnici što su ugroženi, videli smo i da ove konduktorke voze autobuse u Lastinu, pa dobro, sve jedno sad, zamislite to da počet će putnici da ulaze i da voze sami autobusi, da preuzimaju autobuse u svoje ruke, to je stvarno ono, lakrdija potpuno. Ništa od baby booma u Beogradu. U 2018. godini je rođeno 20.112 mališana, manje nego prethodnih godina.
ništa toliko očekivanog i pompezno najavljivanog baby booma, pošto je ipak rođeno manje beba. U beogradskim porodilištima je prošle godine na svet došlo, kao smo rekli, tek nešto više od 20.000 mališana, dok je godinu dana ranije rođeno 20.435, od kojih 17.660 samo u Beogradu. Eto, to je ono nešto što se apsolutno poklapa sa protestom Mame su zakon. Mislim da... Pa, ne znam koliko se tu uračunata, ali ljudi su odavde, ljudi kažu beže odavde, ljudi ne beže odavde, se ljudi evakuišu. I to je ono što je problem, jer jednostavno ljudi ne mogu i ne žele da budu u ovakvom režimu, u ovakvom sistemu vrednosti, to je ono... A i kampanja Dosta reči, nek zakmeči nije urodila plodom. Da, i to su neke, da, to je sad čuje Bože isto kao i sve njihove kampanje koje, znate, ono, vratio knjigu iz biblioteki posle 35 godina i tako dalje i sve to zajedno je tušno. Mislim, vi imate, ja sam i nazvao Vučića u turneju oproštenim, ja zaista verujem da se on oprašta od svojih birača na jedan tužan način po njega i da će se to završiti sve i tužno, jer jednostavno vi ne možete toliko godina da lažete sve, pa čak ni svoje birače toliko. Da. Ko su strani državljani, kompanije, vlasnici preduzeća koja posluju u našoj zemlji? Najviše firmi u Srbiji imaju Slovenci, a slede ih Hrvati. U Srbiji trenutno posluje više od 2000 preduzeća čiji su osnivači iz Slovenije, a preko 1600 preduzeća čiji su osnivači iz Hrvatske i Mađarske, 827 kompanija sa vlasnicima iz Turske, 453 firme čiji su vlasnici Rumuni. Međutim, čini se da i nemamo naših preduzeća više, da smo skoro sve prodali. Očigledno, to su pretvorene u partijska preduzeća i verovatno su oni ta preduzeća preprodali tim raznim. Mi prvo moramo da napravimo listu, da utvrdimo ko su stvarni vlasnici bilo čega ovde, jer mi, ja mislim da imamo većinu firmi registrovanih sa formalnim vlasnicima, a suštinski ti ljudi nemaju blage veze sa tim, tako da i to će biti jedna od stvari koje će po padu ovog režima morati da se uradi pod hitno, da bi se tačno znalo ko ovde zapravo posluje i na koji način. Evo, također na centralnim stranama se nalazi, da ponovimo, vest za slučaj Countryman, za što će se Marko Milićev od 1. marta naći na slobodi, zatim komemoracija Mirku Butuli sutra u 11 sati u Skupštini grada, direktoru Automoto Saveza Srbije, ali takođe tužilaštvo zabrinuto za bezbednost novinara, Simonović preko ćerke zastrašuje Jovanovića i predsednik opštine negira krivicu. Dobro, njemu se može, on je zaštićen i on je samim tim ovo što je uradio, mesto da je već procesuiran za nesumnjivo poziv na jedan neverovatan zločin. Znači, pazite, u 21. veku vi pokušavate čoveka živog da zapalite u nekoj gradskoj ili polugradskoj sredini. To je stvarno neverovatno i da niko se oko toga nije dodatno uznemirio i nikako, pogledajte tužioce, pogledajte šta ti ljudi rade, o čemu se tu zapravo radi. Meni je potpuno nejasno kako je moguće da vi pod pritiskom, mislim, znam da je moguće, ali dajte više otrgnite se, radite svoj posao i zna se kako se taj posao završava. Da. Kada prilistavamo list danas, na naslovnoj strani, građanima Srbije dozlogradio kult vođe, upravo o tome smo i pričali. Snimite da ovde nisu došli ucenjeni ljudi. Na okupljanju u Brusu demonstrantima se obratila Marija Lukić, koja je prijavila Milutina Jeličića Jutku, predsednika opštine za uznemiravanje, a u Beogradu je... kako je zapravo izgledala šetnja kroz tunel Laži, odnosno Terazijski tunel, pravit ćemo delove za Boeing Airbus. Na nalepnicama koje su bile oštampene izjave predsjednika Srbije, koje su građanima podelili devojke i mladići u žutim prslicima, veliki broj građana nosio medicinske maske izražavajući negodovanje zbog predsjednikove posete dečjoj bolnici. Da, poznate da su i pileće nogice bile, pa ćemo mi davati to, papke, pileće noge, a onda će Kinezi nama, ne znam još što, pa to je, vi, nije dovoljan tunel, vi brojne tunele, sve tunele koje Srbija ima, da popločate svaku za izgovorenu laž za ovih 7 godina, ne bi bilo dovoljno, morale bi da se lepe jedna preko drugih.
12. protestna šetnja u glavnom gradu završena je na trgu Nikole Pašića ispred sedišta REM-a, sa kog mesta su upućene kritike na račun tog regulatornog tela, te iznet novi zahtev protesta smena ministra zdravlja Zlatibora Lončara. Prethodno su tražene ostavke ministra policije Nebojše Stefanovića, kao i direktora RTS-a i urednika informativnog programa Ove kuće Dragana Bajoševića i Nenadelja Stefanovića. Evo vidite, približava se taj 9. marta, praktično mi smo ostali sa istim zahtevima posle 28 godina, a to je da ode ministar policije, da ode glavni odgovorni urednik Ove sada TV Bastilja, onda One i tako dalje, i to je ono što je zastrašujuće, i to je dokaz koliko smo mi nazadujemo kao društvo i koliko se ništa nije u tom smislu promenilo, a moralo je do sada, i zato su potrebni ozbiljni rezovi i ozbiljni ljudi koji će tu stvar izneti i jednostavno napraviti da se ovo više ne događa, da javni servis služi građanima, narodu, i da informiše. Vama prolaze desetine, stotine hiljada ljudi svakog vikenda, valjda je to normalno, vi ne morate čak ni da šaljete ekipu, dovoljno da uključite kamere kroz prozor i da snimate to što, pa onda te poruke, pa 1001 je neka stvar koja se događa, cela Srbija na nogama, mi imamo izveštaje iz Venecuele ili iz Albanije ili iz Podgorice, a nemamo izveštaje po gradovima, ko govori, šta ti ljudi traže, koliko je ljudi bilo i tako dalje. Vi možete bukvalno informativni program sada na nedeljnom nivou da ga punite protestima. Kako ocenjujete rad REM-a? Po katastrofu, oni se ne bave svojim poslom, oni su isto partijska institucija, znači kad im se zovete regulatorno telo, znači vi morate da nešto radite, da regulišete, a tu toliko ima skandaloznih stvari na koje su oni do sada morali da reaguju. Sad zamislite da to regulatorno telo radi kako treba, da vi recimo za svaku ludost koja se pojavi na Pinku ili na RTS-u isključite ih na jedan dan ili na dva dana. Znate šta bi to bilo? A to je, oni mogu, imaju na to pravo. I to bi bio signal da se drugi drugačije ponašaju. Ali pošto oni to ne rade, oni su tu došli da primaju lepe pare i da rade šta im se kaže i kako im naloži jedan čovjek na vlasti. To nije regulatorno telo, to je telo koje podržava politiku i sve ono što radi Aleksandar Vučić. Evo, upravo ono što smo i rekli, da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio: oni su, kada je bila sezona gripe, pozivali ljude na proteste, a ja sam kriv zbog jedne slike sa dečakom. Moram samo da kažem da su mnogi opozicioni lideri koji su gostovali u našoj emisiji prošle nedelje nisu želeli da komentarišu ovaj slučaj slikanja sa dečakom. Eto, toliko im je bio, da kažem. Pa nema što se, znači vi sad samo evo vam novinarski poređate, procedure su prekršene. Jesi smeo da uđeš u bolnicu? Nisi. Jesi smeo da uđeš u sobu? Nisi. Znači, šta dalje? Jesi morao da imaš masku? Jesi. Znači, ništa od svega toga nisi ispoštovao. Znači, prekršene su sve moguće procedure u prisustvu ministra zdravlja koji se zove doktor Smrt. Dakle, dalje ne treba ništa komentarisati. Dragan Đilas, jedan od lidera Saveza Srbije, na Twitteru je napisao: ne izmišljajte linčovanje i napad na naše sugrađane zaposlene u Čistoći, jer se na snimku jasno vidi da ih niko nije napao. Ako mislite da će Beograđani dozvoliti da odlepite nalepnice pre nego saobraćaj krene, da niko ne pročita diktatorove laži, vi ste luđi nego što sam mislio. Najavljuje se štampanje, ukoliko se ne bude 100.000 nalepnica za sledeću subotu. Oni su na ovaj način pozvali ljude da lepe i po drugim mesta, jer očigledno oni samom reakcijom su pokazali šta im smeta i sad im treba učiniti to zadovoljstvo i te nalepnice podeliti na drugim mestima, ne samo u tunelu. Da. Vlast ne brine o malinarima, o Kosjeriću su takođe protestovali, i Arilje, i tako dalje, i tako dalje. Pirot, Vlasotince, Jagodina. Da, Bačka Palanka isto prvi put šetala sad u subotu, koje isto neko, tamo sam bio, središte, ajde da kažem, bivšeg SPS-a, to je nekad bilo Kertesovo, pa Jovica Stanišić, pa cela ta ekipa. Sad kad sam bio tamo, čuo sam da oni zovu Bačku Palanku Vulinjak, jer je tamo Vulin postavio neke svoje ljude koji rade svašta, i za Bačku Palanku 500 ljudi koji za što protestuje je zaista onako impozantan broj, i očekujem da će ih biti svakim danom sve više i više na ulicama svih gradova Srbije. I za sam kraj želim da mi date neku vašu ocenu: šta je to što opoziciji
možda nedostaje ili protestima u ovom trenutku? Pa znate šta, protesti, ja stalno se vraćam kako su oni krenuli. Znači, znate, protesti su počeli tako što je jedan od tih nasilnika koji je očigledno blizak sa ovim Jutkom koga smo spominjali, razbio štanglom glavu Borku Stefanoviću. Znači, stop krvim košuljom, tako su krenuli. Onda znate da su ti protesti bili pomereni. Posle drugog protesta se razmišljalo da li uopšte mogu da opstanu, da su opstali zahvaljujući jednostavno građanima i narodu koji su tražili da protestuju. I sada vi imate zahtev ljudi, ljudi hoće da dolaze. Znači, protesti su, ljudi dolaze na protest jer se tamo dobro osjećaju. Ne dolaze tamo ni zbog javnih ličnosti, ni zbog govornika, ni zbog predstavnika opozicije. Oni jednostavno dolaze jer svojom pojavom žele da kažu ja neću ovako više da živim. I tu u tom smislu je to dobro. Vidjet ćemo, ja sam govoreći na tom beogradskom protestu pred Novu godinu poželeo svim građanima Srbije Novu godinu, ovo da je 2019. bez Vučića, mislim da je ovo godina kada on odlazi sa vlasti, e kako ćemo do toga doći, neko ostane za neku sljedeću emisiju pa ćemo vidjeti. Dogovoreno, mnogo vam hvala što ste gostovali u emisiji. Poštovani gledalci, slijede najvažnije vesti pa se vidimo opet u studiju za nekoliko minuta. Ostanite uz nas.